Učenici prvih razreda ćuprijskih osnovnih škola pogledali su danas kratkometražni crtani film Pažljivko u saobraćaju kao deo akcije Šta znaš o saobraćaju. Tom prilikom članovi Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Ćuprija podelili su im udžbenike iz oblasti poznavanja saobraćaja. Boban Zlatanović, član Saveta, pojasnio nam je o čemu se radi. Ovde nas ugostili osnovna škola 30. oktobar. Oni su domaćini za sve tri osnovne škole, znači nastavlja se akcija saveta o bezbednosti u saobraćaju te ranjive kategorije učesnika i prisustvujemo i prikazivanju jednog, da kažem, edukativnog filma koji će da našim najmlađim sugrađanima, da kažem, ukaže na neke sve opasnosti koje vrebaju na putu od škole do kuće i, obrata. Dejan Ristić, predsednik Saveta za saobraćaj opštine Ćuprija, ocenio je veoma značajnim ovakav vid edukacije naših najmlađih sugrađana. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Ćuprije je veoma aktivan na svim nivoima, tako i u ovom delu što se tiče edukacije dece. Danas smo došli da podelimo nastavnicima pre svega, pa će oni dalje distribuirati deci. Udžbenike, to je jedan prilično slikovit odrađen udžbenik, Pažljivko pravila u saobraćaju, to je za uzrast prvog razreda osnovne škole. Tako da, da kažem, Savet za bezbednost saobraćaja aktivno i dalje preuzima tu ulogu da afirmiše decu, da radimo na edukaciji. Mi smo prošle godine imali jednu akciju Šta znaš o saobraćaju, tako da je ovo, da kažem, u tom smeru, da možemo te mlade ljude odmah u startu da uključimo u jedan takav rad. Tako da ćemo i sledeće godine ista pravila da primenimo. Naravno, ako možemo još i više, evo sad dogovaramo sa nastavnicima šta je njima od literature potrebno, da li možemo, znači to je sve Savet za bezbednost saobraćaja opštine Ćuprija uspeo u skladu, zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja da obezbedi. Znači neka učila i neke video prezentacije, sad smo ovde videli jedan interesantan crtani, tako da možemo da pružimo i njima neku opremu, nešto da njima izađemo u susret kako bismo povećali, da kažem, i nivo bezbednosti i nivo edukacije same dece od najranijeg uzrasta gde su oni najranjiviji kao učesnici u saobraćaju, tako da pa i nadalje, znači uvek moramo da budemo oprezni u tome. Ja sam i danas deci rekao, neki su bili interesantni da već sve znaju, ali nije baš uvek tako, znači uvek to moramo da imamo u glavi, da smo mi aktivni učesnici u saobraćaju kao pešaci pre svega i da to uvek negde držimo podsvesno, da ako se sami čuvamo najbolje ćemo se sačuvati. Ne možemo biti ni da se oslonimo nekad ni na saobraćajni znak, ni na pešački prelaz, ni na semafor, nego i pored toga mi moramo da budemo oprezni i takve navike trebamo da usađujemo deci, znači od najranijeg uzrasta. Mi ćemo se truditi da olakšamo nastavnicima koji imaju fenomenalnu energiju i negde i o svom trošku rade sa decom i da ih voze na takmičenje i tako dalje. Znači opština mora, znači, da nađe i vremena i, da kažem, materijalnih sredstava da se pomogne tim ljudima i da se pomogne prvenstveno deci da imamo jednu zdravu priču i da imamo jedno uređeno društvo. Prema Ristićevim rečima, ova akcija neće biti poslednja, već će se i u buduće intenzivno raditi na edukaciji najmlađih Ćubričana na jedan kreativan i zanimljiv način koji su mališani sa zadovoljstvom prihvatili.